danas ovde kod hotela Moskva. Idemo do Sremske ulice da vidimo kako napreduju radovi. Tamo skroz u sredini kadra vidi se Kula Beograd. Novi prolaz ovde što je urađen. Radove. Ćemo ovde šta će biti. Pošto je prolaz ovde. Evo išalovan je ovaj zidić. I postavljene stepenice. Dobije se.
ovde dole neću ići prema Zelenom vencu, pošto znamo da je tu završeno sve. Ići Knezom, pa da vidimo ove radove u ulici Carice Milice kako teku. Pažnji, pozdrav.